Dobroveče, poštovani prijatelji, dobrodošli još jednu epizodu podcasta Pojačaj bas. 14. po redu, polako, ali sigurno je tu ulazimo. Još malo pa 20 neki jubilej s nama, večeras, jedna dama. Ja bih rekao u ovom trenutku najveći showman među koleginicama, među pevačicama na beogradskoj sceni, pre svega na beogradskoj, gdje trenutno si najviše nekako u Beogradu. S nama večeras Milena Ćelenić. Milena, dobroveče, dobrodošla. Večeras, dobro veče vama i svim slušalcima i gledalcima, kako si ti rekao na početku, prijatelji. Si rekao prijatelji? Tako je. Dobro veče svima, ja se izvinjam što, mislim, nemam ja komplekse, ali nekako mislim da će vaš vama da bude da ja nosim naočare. To je zbog vas, nije zbog nas. Da, to je zbog vas, nije zbog mene. Ali u suštini prijatelji sam ja ovako jako lepa, ali da, bez šminke. Veoma. Što si naterala da kažeš da sam lepa? Nisi me naterala, ne, tamo posle. Nisam ti jedna od žena, uopšte i ljudi koja ima komplekse, a nekako mi je lepše da razgovaram kad smo ovako nezvanični. Tako je. Opuštenija sam, bolja sam. Tako je, to je i poenta ovog podcasta, da budemo što opušteniji. Tako je. Kaži mi, ali sam pogrešio sad, jesi nešto vezana usko za Beograd, najviše si tu. Jesam, najviše sam tu, ali Boga mi, podosta me ima i u Crnoj Gori, ja ne mogu da kažem. Podgorica, Crna Gora, uopšte i Primorje dole i Beograd me nekako najviše vole. Možda tu moju malo urbaniju priču, da. Ljudi vole tvoje nastupe, baš onako, baš su posećeni, znamo, svi znamo ono, i lokale po kojima radiš, izvijem ono kao kad je Milena, jako su opušteni. I gazde, i promoteri, i svi što trebaju da budu, jako su opušteni. Jeste, znaš kako, uglavnom lokali gde se vraćamo, nekako nam to dođe kao druga kuća. I zavoli nas i osoblje svo, i gazde, i svi, nekako postajemo apsolutno domaći tu. Ja volim da čuvam svoju energiju za svoju publiku, a samim tim negde dođe moja publika i to svo osoblje koje je tu te večeri. Ja se trudim da svima bude dobro i čuvam jako sebično tu energiju s kojom dođem na svoj nastup, jer to je meni veliku odgovornost imam prema ljudima koji tu dođu, jer ja volim da ih uveselim. Jako se nerviram ako se neko ne proveseli, dođe mi da se posveđam s njim, da ga pitam u čemu je, šta voliš, šta hoćeš, koju pesmu da ti otpevam da bi se nasmeo večeras. Ali uglavnom, i stvari ne uglavnom, nego svako izađe lepog raspoloženja, dobrog raspoloženja i nasmeja sa moje svirke, osim onih koji naprave problem pa se možda potuku. I oni me jako nerviraju, jako me nerviraju, ne znaš koliko me nerviraju, ja bih tukla zbog toga kada dođu u kafanu da se potuku. Ali šta misliš, da li je ta tvoja energija ta jaka pa da se oni tu još više napale, znaš, daj da se pošibamo? A nije, nego ne, nešto, malo ima te, u kafanu moraš da dođeš sa lepom, u stvari ne da dođeš sa lepom energijom, nego da dođeš sa potrebom da ti bude lepo. Tako je, da želiš da ti bude. Da želiš, da, potreba i želja da ti bude lepo, jer u suštini želja nam je najveći vodič za sve u životu. I meni je jako besmisleno da ti ideš u kafanu, kafana je, bre, gospodska kuća. Tako je. Od uvek je bila. To što su malo, mislim da su zapravo malo klinci koji ne znaju da se, ne govorimo, ne spadaju svi u tu grupu, ali ima dosta tih klinaca koji ne znaju da se provode u kafani, koji ne znaju da prihvataju... Ne znaju šta je kafana. Pa ne znaju. Mislim da ne znaju. I mislim da su oni ti koji malo naprave problem. Ali mada se češće, retko se dešava da se na mojim svirkama potuku, istina. Nego je bila skoro neka tuča pa me je povuklo to. Sveže je, tako je. Ali suštinski ne bude, ali kad... Mislim da je sve ređe, jer onda gledaju, pa ih je možda malo blam, jer vide da drugi ne izazivaju nikoga i ništa, pa ih je možda malo blam. Mislim, generalno da, bili smo i na tvojim nastupima i ljudi koji su na tvojom nastupu, važiš za bukvalno trenutno najenergičniju pevačicu na klubskoj sceni, tu nema greške, to je stvarno tako. Znaš šta je najlepše? Najlepše je zaista kad ti kolega kaže da si energičan. Jer u suštini mi koji se bavimo scenom na bilo koji način, da li bili poznati ili ne, nebitno je, znamo koliko je teško biti u dobroj energiji, da izbalansiraš sa energijom tih ljudi koji dođu tu na nastup i sa energijom s kojom ti dođeš, jer
možda ti ne cvetaju ti sve ruže kod kuće, iznervirao te neku saobraćaj, imao si udes, uradio si ovo, uradio, ali kod mene stvarno to... Jel imaš taj moment? Da, imaš znači taj moment. To. Znači imaš ono, šta god da je kući, to je kući. Kako ne? Kad dođeš na svirku... Kako ne? To je, znaš zašto? Zato što ja obožavam dan dana svoj posao. Mnogo volim svoj posao i ja sam toliko zahvalna dragom Bogu što mi je dao ovaj talenat. I možda mi je malo krivo, ali radim na tome da ja svoje ciljeve postignem, ali možda mi je malo krivo što nisam dala od sebe onoliko koliko je on meni dao. Znaš, nisam ja sebe dala... Mlada si. A mlada sam, tako je, u najboljim godinama. Doduše radim na tome da zaista dam publici sve ono što mi je Bog dao da vide to ljudi i osete. Ali, znaš što sam počela, pored te moje energije, sad hvalim samo sebe, ali moram da kažem na što sam posebno ponosna. Apropo, i pored sve te moje energije, dođu ljudi, jako su počeli da osjećaju moju emociju i moju, u stvari, emociju u glasu. Gde jedva čekaju mojih 15-20 minuta kraja nastupa da čuju one pesme na kraju koje mislim da svako od nas najviše voli. Ne zbog kraja svirke. Dobro, izašli su oni klipovi, izašli su oni klipovi gde pevaš Lelo, gde pevaš Od sina na, ja sam izdala malo za Život da stane nesme. To su, negdje bio skoro komentar kao, hoćemo li šta čuti više od ovih, Milena peva samo balade. Za te potrebe, kao YouTube i to, da, samo balade, ali ako ste... Na nastupu daleko je balade. Ako ste ograničeni pa ne dođete na moj nastup da vidite kako to izgleda i kako se provodite, onda vi slušajte balade ili nemojte ne slušate šta vam kažem. Tako je, slažem se. Ne puštajte. Slažem se, slažem se. I to je to, ali nekako mi je za taj snimak, to su mi snimci za sedeti kod kuće. Ako ćeš dobro da se provedeš uz mene, onda dođeš na moj nastup i dobro da se provedeš. A za to slušanje kod kuće ide Lelo, Život da stane nesme, sve te neke balade koje onako idu kroz venu, pa u srce, pa u mozak, pa u sve živo, svaku svuda, poru. Svuda, svuda li treba, slažem se. Da. E, da krenemo od početka nekog, ja sam danas ono, malo pratio i ispratio sve od početka, ti si počela da pevaš u horu. Jel' tako? Jeste. Jel' to bio hor, koji hor? Ti si bila, sve muzičke sekcije koliko sam tamo pročitao, to su bile u školi. Jeste. I onda si pevala u horu. Jesam, pevala sam u školskom horu. Da se razumijem, izvinjavamo se, nismo rekli ti si iz Kragujevca, mislim, to ljudi znaju. Jeste. Sada da... Da, ko ne zna, evo sad je čuo. Ali verujem da generalno svi znaju da sam iz Kragujevca. Počela sam u školskom horu. Međutim, sam posle i bila u... liceum u crkvenom horu i pevala sam liturgije i pevala, to je predivan osjećaj. Yes. To je zaista predivan osjećaj kad ti ne treba ti ozvučenje, meni je dan danas to najbolji efekt. Kad ti uđeš akustika ta, ali koja je odzvanja, ono, čuje se samo hal i tvoje punoća tvoj glasa, a hvala Bogu, ja zaista imam tu punoću glasa. Nemam onaj piskav glas, nego imam onako pun glas, a pritom i visoko pevam. I volumen jako veliki imam, što je za jednu pevačicu jako neobično. Koliko je problematičan volumen godovanja. Da, i ja kad god uzmem da otpevam, kad budem gost negde, i kad god uzmem tuđ mikrofon da otpevam, ja uvijek muzičarima kažem da me smanji. Što je kod drugih pevačica obrnuto drugačije. Obrnuto, ali u suštini volim da pustim taj svoj glas, a ne da se ograničavam i kao da odaljavam mikrofon i je to. Tako sam počela i bila sam vokalni solista. Da se neko iz porodice bavi muzikom, je li te neko usmerio kako je došlo sad kao, ona zna da peva ljudi? Mama lepo piše, mama ima sluha, ali tata je taj koji je umetnik i ja sam od njega pokupila te talente najviše. Tata je lepo slika, tata pravi figure od mesinga, tata je sluhista veliki, tata svira gitaru i tako dalje, ali i tata je neostvareni glumac, deda mu nije dao da bude glumac. Tad u to vreme, stare generacije, da ćeš Crnogorac, da ćeš da budeš glumac, razumeš, sin glumac. Ne ide. Sad, idi da učiš zanat. Znaš kako je to bilo nekad? I šta ćeš roditelji, kako su ti negde govorili roditelji? I mislim da je negde ostao zarobljen negde u sebi, ali je kroz te neke svoje, mislim da je iz inata otišao na brod, moj tata. Mislim da je iz inata otišao na brod, ali iz neke te svoje
potrebe za tim nekim iskazivanjem zapravo je i otišao. Umeo je sebe da zabavlja time što će praviti nešto, pa će slikati, pa lepo jako piše. Nije nikad mogla umetnost da izađe iz njega, jasno, kao to dan. Mi je jako žao, ali dobro, o tom potom. Tu to si ti sam da naslediš, evo sad si ti tu, da. Na sceni. Jesam Mislim, koja na nije neka sceni. razlika glumac i pevač, mislim, razlika, jeste, ali opet i mi imamo to ono što smo pričali, mora da ostaviš sve kod kuće. Kao i glumac, kad igra predstavu, apsolutno publiku ne interesuje šta se njemu Ma dešava. ne znam, ja mislim da zapravo ti treba da imaš odgovornost tu. Ne treba publiku da interesuje koja je došla tu da se zabavi šta se meni dogodilo iza tamo negde. Isto tako šta vas bre boli u vas s kim ja spavam bre. Tako je. To je moja apsolutna stvar. Šta te bre briga? Dakle ti pravo da me pitaš to. Prvo, najgluplje stvari na svetu i postavljanje intimnih pitanja. Nije problem. Možeš ti mene i da pitaš, ali nemoj da se čudiš kad ti odgovorim bezobrazno. A kako nije problem? Zašto nije Znaš, problem? Ma ne, ako si ti drzak i nevaspitan, da tako kažem, to da je mene pitaš to, onda nemoj da se čudiš što ću ja biti bezobrazna pa da ti bezobrazno odgovorim. Čekaj da budem drzak. Znaš, i sad, gledaoci, slušaoci, ceo život smo mi osuđivani od strane te publike koja kao vidi kako je drska. Čega bre, drzak bre i nevaspitan taj neko kome pita tako nešto. Pre svega, ja mislim da... Nego oni vole da im ti budeš onako 24h dostupan, naravno, što si popularni, to više vole da si dostupan. Sad će reći, ono kao, koga interesuje šta ti Mile da radiš? Sada, vrlo ih je interesovalo u jednom trenutku kad sam ekstremno bila sad. Popularna. A kako ih ne interesuje? Uvek ih interesuje. Ali ja kažem, ne treba suštinski, ja nisam polirant, ja neću reći da kao ja divno da igram na patetiku, sam jedna žrtva, ja nisam ni žrtva, niti imala sam ja svoje loše trenutke u životu. Smislim. I padove ozbiljne, i uspone, i sve to, ali vas treba da interesuje kako ćete vi da se provedete na mojim nastupima, kakvu ću ja pesmu vama da plasiram pa da vidite da vam se sviđa ili ne. Pa možda da date neku sugestiju, Milena, možda bi ti bilo okej da ovo snimiš, ali da to bude iskreno. Ne da mi tražiš dlaku u jajetu, da ti tražiš oni ljudi koji konstantno traže nešto ružno, pa su nekad jednom prilikom kad sam bila u takmičenju za Grand Prix, mislim, ova Milena ima krive noge. Pa da, sunce ti poljubi, pa da se nokoli. Ja to sad hoću da, znaš, zato i postoji, zato smo i na ovu ideju došli, znaš, niko nije pitao u tom slučaju kako je Milana stigla do toga. To jeste. Je uopšte neinteresno, jeste, znaš. Da. To ne. Nikoga ne interesuje kako je neko, da li se neko mučio, radi. Evo, ja nismo sad malo časkali, neobavezno, čuo sam neke stvari koje stvarno nisam znao. Razumiješ li, stvarno i odricanje, i ovo, i ono, okej, okay, da, imamo talenat, svi koji se bavimo ovim poslom, dao ti je nešto Bog, ali u svakom slučaju, ne može to tek tako, kao došlo i kao to je to, ono što se ne gaji uvene, jel tako? Tako je. Ja sam tog mišljenja, evo sad smo čuli, ti si bila i jazz balerina. Jesam. I bilo je lomljenje, ćeš balet, ćeš pevanje. E, pa nije bilo lomljenje, mene generalno u životu, on boje najveći neprijatelj je autoritet. Zašto? Ja ću te poštujem. I nema potrebe da mi namećeš svoj autoritet. Ali jako zeznuto. Ja nikad ne bi bila uspešna sportista, recimo. Jer mene je jako važno da ti imaš lep pristup prema meni. I ja ću raditi sve za tebe. Ako imaš ružan pristup, ja ću te zgasiti. A to nije baš vredno. Izvim što te prekidam, a kaži mi, ali si ti autoritet prema nekom drugom? Ne trudim se da budem. Ali recimo, deci jesam. Ali ne namećem im ja autoritet. Ja se igram sa njima na apsolutno njihovom nivou. I gora sam od njih. Najveće dete, najveće sam dete od sve dece. Ali kad pričam ozbiljno, pričam ozbiljno. Jer ti ako hoćeš sebe da, ti kao klinac, kao mališan, ako hoćeš sebe da digneš na neki nivo, da si ti bitan, ja ću ti dati tu bitnost. Ali ti moraš mene da čuješ. Ja ću čuti tebe, ali ti moraš i mene. I jako lepo funkcionišem sa decom. I to ja mislim da je to jedna velika stvar. Ne znam, moje drugarice tako znaju da prete deci sa mnom. Nemoj pretiš detetu sa mnom, zato što ćemo se posvađati, jer ja ne volim da me dete mrazi. Ne volim. Ne, ali te se plaše, ne morate mrziti. Ne, ne volim da me se plaše, nema potrebe. Jer ja ne tučem, ja ne vičem, ali ja umem da se naljutim na njih. Isto kao i oni što umeju da se ljute, ja umem da se ljutim na njih. E to je. I ja ne namećem svoj autoritet nikom. A u baletu je bilo autoriteta, jel? Znaš kako, meni nije ništa mogla. Trenerica.
Ali me ubijala da je... Koreografkinja. Pa kako god, trener. Trenerka. ali nisam volila tu nepravdu za neke devojke koje su se jako trudile. Ja ne volim izdvajanja u stvari. Ne volim favorizovanje. Ja sam bila najbolja u svojoj grupi, to znaju devojke. Bila sam najbolja, uvijek sam na čelu grupe igrala. Ali bila sam neko ko na treninzima nije davao 100% sebe. Ja sam vežbala, ja sam tu tehniku savladavala i tako dalje, ali nisam davala 100% sebe. I onda ja izađem, ona je mene kažnjavala tako što me stavi u drugi red, pa onda me vrati na čelo. Onda ja opet moram te kombinacije, te zamene da radim. Sad znaju ljudi koji se bave time u koreografiji, kad imaš promene neke, ja onda posle moram, ako nije s leve na desnu, pa ovako, pa onako, nije bitno, sada te ne dovim time. Ali nisam volela to favorizovanje, inače ne volim kad se favorizuju deca. Ja nekad neko dete više volim, ali se zaista trudim da ih stavim na isti nivo. Jer je jako ružno, deca rastu onda sa kompleksima, rađuju se kompleksi, mentori uopšte nemaju ideju kako stvaraju komplekse kod dece, kako im uništavaju samopouzdanje, kako im ruše sneška i snove. Jako je dobro da ih staviš u realnost, ali ne tako što ćeš da favorizuješ najboljeg. Ajde favorizuj najgoreg. Tako je. Pa mu izgraduj samopouzdanje. Pa malo, a sad opet možda i greška, da mi kažu, pa ne smeš da... Kao onda lažno samopouzdanje mu stvaraš, pa onda kad dođe neko, isto kao što ja kažem, ne može dete mene da pobedi u igrici. Kako? Ja moram njemu da objasnim da sam ja jača. Ja njemu moram da objasnim da sam ja jača, da ga spremim na to. Da nikad mi nije, pa pusti ga, on je dete. Pa neću ga pustim. Mora da zna da je dete i da je na tom nivou i da sam ja jača. I onda mu se tako jačam, mislim, bar ja tako mislim, neki mentalni sklop, i onda se bori za svoju egzistenciju i za sebe, da bude što bolji. Tako je. I naravno ću ga pustiti jednog dana pobedi. Ja moju ćerku ne puštam uopšte. Još uvijek, ima 6 godina. Znaš kako, ako igram na ulici, čoveče, znaš ono, kocka po kocka, kako me dobije, dobila je. I ne ljutimo se. Ne, tamo imam posao. Znači, ne puštam je, ali bukvalno je nikad ne puštam. Kad imam priliku da je pobedim, sigurno je pobedim. Ali to mi je okej. Ja mislim da samo moje mišljenje je, ja nemam decu. I onda najveći je argument onih ljudi koji imaju decu. Vidjet ćeš ti. Izvinite što samo, ja volim da posmatram i volim decu inače. Imam i čak san da jednog dana otvorim svoj vrtić u svojoj režiji, što nije isključeno, ali sa svojim programom, kako ja želim. Ja mislim da puno znam objektivno. I kad mi kažu vidjet ćeš, ja kažem, ja vama pričam, da vi mene podsjetite šta sam ja pričala, da me bude, da od sramote... Pazi, moguće da to ti se desi, nije to isključeno. Pazi, da od sramote, moguće, ja ne isključujem nijednu mogućnost. Ali da od sramote, što sam ja pričala, onda da uradim ono što sam rekla. Pa neka malo crknem u sebi, ali da uradim ono što sam rekla od sramote, znaš. Od sobstvenog plana. Sigurno će, pogotovo naš majke su majke, znaš, nema tu, mora da se popusti. Mada ja, znaš kako, ja kažem ovima mojima koji znaju moju majku, ja kažem, vi znate koja je moja majka? I ja mislim da ja ne mogu baš dalje od nje. Moja majka je vojnik, ozbiljan. I ja ko je sam bio nju... popustivije kad si bila mala, mama ili tata? Ma kakve, ma da je mama, tata naravno. Ali tata, znaš zašto? Tata je uvek poštovao mamine autoritete. Tata nikad nije bio kod kuće, on po 9 meseci je odsutan. On je donosio taj novac u kući, omogućio nam je lagodan život. Ali isto tako mama u našem vaspitanju. Ali tata kad god dođe se broda, on je bio je tu da nas mazi. On šta će, on 3 meseca na samo mazi. Ali kad god bih ja pokušala da izmanipulišem, kao i svako dete, ne samo ja, nego i moji brati i moje braća u stvari, i ja kao odneko tate, da ja tatu pitam, on kaže... Pitaj mamu i čao, kraj priče. Hajde da vidimo sa mamom. Ali ikad ono kao strogo, ne? Tebi kaže, vidimo sa mamom, gotovo, već je kraj, nema šta ni da vidimo. Kao važi, nema šta, neće da pisam. Znamo odgovor kao. Da, tako da, ja mislim da je zapravo to funkcionisanje između dvoje ljudi, što se malo izgubilo, ja to tako vidim, što se malo izgubila loša komunikacija među bračnim partnerima. I ne samo među bračnim partnerima, nego prema ljudima koji su roditelji toj deci, da teraju...
teraju ćavo jedan drugom, da ne kažem nešto drugo, teraju k jedan drugom, baš tako da kažem, jer baš se tako, baš tako bi me dobro razumeli. I onda preko dece tako krenu da se kinje, to ja bi njih. To je nešto najgore. Ja bi njih. Za njih bi specijalne kazne imala, kunem ti se. Ali specijalne kazne bi imala. Šta je dete krivo zbog tvog lošeg izbora ili imao? Što kinjiš dete? Jebem li ti sunce? Pa majke mi. Jeste, apsolutno se pa ne, majke, specijalne kazne. Specijalne kazne, majke mi moje. Sad sam ljuta jako. Nemoj, molim, treba se zabavljamo. Da, pa znači, nije žal, eto, mi je, krivo mi je, znaš. Sad smo čuli da imaš želju da imaš vrtić, znači voliš decu. Obožavam, obožavam. Ali ne dozvoljavam im da mi se petnju na glavu, to da znaš. I, ali mnogo lepo funkcionišem sa decom. I volim ja sve, obožavam sa njima da pričam. Ja volim njihove priče, njihove, da slušam njihove stavove. Da slušam njihovu logiku, kako oni povezuju stvari, oni su fascinantni. Deca su nam fascinantna. Gde ide njihova inteligencija, samo što žao mi je što neki roditelji ne umeju da usmere. Ja sam to htio da ti kažem, znaš koliko mi je prijatnije da pričam s decom, ja imam ćerku, eto 6 godina, nekako cela iskrenost je ostala samo u njima. Neverovatno. Znaš, eto mi, pogotovo mi koji se ovim poslom bavimo, znaš i sama koliko je prošlo nekih lažnih ljudi, priča, uf, Boga, Oca. Ima jedna pesma koju ja pevam, koja mi je u repertoaru, mnogo je volim. I prije te pesme volim da kažem, ljudi moji, u današnje vreme svi lažu i foliraju, a ja vam kažem da je istina pola zdravlja. Pola zdravlja, a možda i više od pola. Da. U to sam sigurna, imam kredibilitet, da nakon 37 godina svog života mogu to da kažem. Nemoj da je godinu. Istina... Smo rekli da nećemo godinu. Ne, nemoj. Ja ponosno nosim svaku svoju godinu, ali zaista ponosno. I vidi. Zajebi me ispeglene face. Tako je. Znaš, jer ako ja na svojoj faci ne vidim bar deo svog lepog života i teškog, ali lepog, znaš, jeste težak, ali mislim da ga i mi mnogo više komplikujemo nego što je on težak. Muzičari, vidi, mi kao... Ne samo muzičari, nego svi. Ajde se uvatimo za nas, mi ga komplikujemo, druže, mnogo, volim, to nije mi, normalno. Mi smo kreativci, mi da. Kako ga mi ovako... Pa nam je sve mučno, znaš. Pa da, kada sam, pa me, jo, ja ni mi, mate, alo. Zato što mi sebi nametnemo to. Ti znaš šta je tezga? Ja tezge ne radim. Znaš zašto? Znaš zašto imam energiju toliko na nastupu? Zašto ne radite? Ne troše te ljudi. Ne troše me ljudi, ja sam tako odlučila. Ali sam sigurna da oni koji rade tezge imaju ne duplo više para od mene, nego su pokupovali sve živo. Sve što može. Pa sve što može i ne može. A ja i dalje ono kao, da li ću ovo sad za ovo ili ću za ovo ili ću... Ali, brate, nema tih para koje mogu da kupe moj odlazak na moj posao. Verujem, ja uživam u svemu. Ali smo sad otišli na dana u drugu stranu, ne znam šta si me... Čuli smo baletu, ali to ćemo, vratit ćemo se. Vratit ćemo se. Balet je, nisam se nikad, nakon par meseci mog početka pevanja, sam ja dobila ponudu da budem instruktor jazz baleta i onda... A si razmišljala u tom smeru da budeš instruktor, si htela? E, htela sam, ali... kasnije tek, ali i da budem pevačica i da radim malo sa decom. Ti si već počela tu da radiš. Da. Znači, počela si da tezgariš, ajde da kažem tako. Da. Počela si tu sa nekim lokalnim bendom iz Kragujevca, ali se sećaš s kim si počela? Nije bio lokalni bend. To je bio otac mog druga iz razreda iz srednje škole. U tom trenutku, ja sam stalno po ekskurzijama pevala. Mislim, znaš kako ono ideš, onaj autobus koji ima... Ko zna da peva, ne gasi se. Pa nikako. I ja sam tu pevušila i tako dalje, ali moram da ti napomenem pre svega da sam ja jedan roker u duši. I imam rokerski glas, malo i da tu, zbog toga i ta šmirgla i sve to u glasu, što kažu. O, Kragujevac ima smak, to je to, mislim, znaš. Naravno, i Kepa je inače bubnjar, bivši, stari Kepa. Stari Kepa, da. Je prijatelj jako dobar, kućni je naš prijatelj, tatin zapravo, prvenstveno prijatelj. Tako da si smak slušao. Tako da,
Kako ne, smak se slušao i tekako u našoj kući. I ja sam pevušila tako na ekskurzijama i ništa nije slučajno u životu, drug me zove, molim te Milena, sutra treba mogu tati pevačica, ono bukvalno, kažu, kakva se na pevačicu jebote, ja ne. Čekaj, to je trenutak gde ti nije jedan put nisi odradila ništa. Ne, nikad u životu, pritom, moram da se nadovežem, digresija, ironija života. Ja krenem na solo časove. Ja sad ganjam profesora, jednom Vojo Spasić je izvrstan profesor solo pevanja u Kragujevcu, radio je u muzičkoj školi, ja ne znam da li i dan danas radi. Ja otišla kod njega da se dogovorim da krenem na privatne časove pevanja i on mene pita, samo mi kaži, molim te, zašto želiš da te spremam za ono solo pevanje operu ili ćeš da radiš po kafanama? Ja kažem, jer ti ja ličim na kafansku pevačicu, ovako mrtva ladna, on kaže. I on čovjek ono... Izvinjava se. Izvini, molim te, a i on je mlad puno, on je 82. godište, 4 godine stariji od mene. Kaže, izvini, molim, da stvarno nisam onako, molim. Onda smo se sreli nakon par godina kad sam ja već bila u Zvezdama Grada. Šta bi rekao? Jeli, ja se sećaš, ja kažem, da ti reč nisam čula. Da ti reč nisam čula, predstavi. I on kao, okej, okay, dobro. Jedan jako simpatičan čovjek. I šta se dešava? Ovaj drug meni kaže, svrati me ovo. Kaže, pa ja kažem, dobro, Stefan, jesi ti lud, ja ne znam da pevam, mislim taj rang, nem pojma, kaj, molim te, znači dve pesme, bilo kako da odpevaš. A to ti kažem, koliko znaš pesama? Ne znam. Ne znaš ni koliko znaš. Ne znam ni koliko znam, znam ono što slušam, ali druže, nikad nisam probala da pevam na mikrofonu ni jednu pesmu, ne znam. Nisam mikrofon uhvatila u ruke, sad pravi mikrofon da sam na ozvučenju da ja to pevam nešto. Ne znam. Osim ovog iz autobusa. Da, to ti kažem. Pritom ti znaš kako zvuči glas običnih ljudi kad uzmu mikrofon, mislim znaju i oni koji su ikad probali, ju šta mi ovo, ovo nije moj glas, kao znaš. Pošto se to godinama zapravo šteluje i to se godinama izgradi, kroz godine iskustva i svega i onda posle tvoj glas na mikrofonu je fenomenal. Ali kad uhvatiš nešto zvuči, uplašiš se od samog sebe, razumeš. I kao nema veze. Čekaj, kakva je tezga bila u pitanju? Kafić? Kafić u sklopu benzinske pumpe. Bare, to je ono prolazničko selo, bukvalno... Čekaj, s koje strane su bare? Znači, znamo odavde kad ideš... Znaš da ja sad ne znam. Desimirovac je pa Kragujevac kad ideš od Topole, kad ideš od Batočine. Nije tu, nego na drugu stranu, gde je Divostin i ono tako, tu negde. Ja mislim da je tu negde. Ja si ni ne znam, kunem ti se. Ali kafić u sklopu benzinske pumpe. Jeste, bio to lep kafić. Bio lep, pristojan kafić. Nije to ono klošarsko mesto. Nije stvarno da je ono dodna. Nije stvarno. Bio pristojan lep kafić. I tu ti ono sediš na stolici, tiho, muzikica. Šta je svirao tata od drugara? Tata je bio pevač. Tata je bio pevač. I imali klavijaturu, ono, dugmetaru. Ja sam dugmetar, tako da molim te. Da, eto, vidiš, dugmetara, klavijatura, sećam se. I radili smo, i dođem ja na tu svirku, Bože mili dragi, Bože mili. Inače, da, par dana prije toga probam jako drugari. Ti nemaš ni mikrofon u stvari, ne, te mi daju ljudi mikrofon. Ništa, nemam, top. Duže, ne. To je najjače, to je najjače. Ali ja sam otišla, otišla sam sa ovim klavijaturistom, tada koji je radio tu, da par pesama tih nekih probam sa njim, da kao tonalitet, kakav tonalitet. Intonacija, ne znam šta je. Ma šta je to? I mislim, kao da me hvata, strašno. I samo ono znala u horu prvi, drugi, treći glas, razumiješ, nema pojma ništa više. I otpevala ja tu sa njim, pripremili mi 15-ak pesama, recimo. Upa, dobro, dobro, šta hoćeš? Po 3 minuta, 45 minuta. Joj, majko moja. E, taj moj glas. To se steglo sve. Hoću da pobegnem od sebe, a ne mogu. Ne bitno. U svakom slučaju, završila se ta saga tako što sam radila tu par puta, gazin sin se ljubio mene. Radila si više puta? Da, par puta, par svirke sam tu odradila. Moje sreće kad sam dobila 20 eura. Moja prva plata. Sam htjela da častim ceo Kragujevac sa 20 eura. Ste lud. Pa ja, ma kakvi. Moja sreća, ali dobro. Jer sam ja jedva čekala da se osamostalim. Ja sam uvek bila dete koje nisam voljela nikada da tražim od mame i tate.
Baš, ali nisam imala ni potrebu, jer su mama i tata uvek davali normalno. Mi smo bili smo skromne deca, zaista. I skromni smo dan danas ljudi. I iako znam da kad god bi tata se vraćao sa broda, on kaže šta ćeš tata da ti kupi, ja kažem tata samo ti dođi. Nikad nije bilo, hoću ovo, nikad. I samo smo želeli od bake kad dolazi iz Nemačke da nam donese slatkiše, jer tad nisi imao Kinder čokoladice kod nas, to je bio pojam pre 25 godina. Deset to imao, da nemaš. Pa to kad dobiješ kao da si dobio na lotu. Imao si jojo čokoladu sa rižom, galeb, i to je bilo sve, ja mislim. Železeka bio slatki. Ne mogu ga podnesi. Nakon neko kaže, volao sam železeku, nemoj, molim te, druže. Ma nisam volao, druže. Da, nije. Znaš kako je kod nas znalo ono... Ne volim ja, nikad nisam volao želebom. Železeka najjeftiniji slatkiš. Znaš, kako se bliži kraj meseca, kako plata se smanjuje, tačno znaš kad je mami pred platu, dve nedelje ide železeka, kraj. Joj, ali ja ne mogu da se želim. Mi smo stvarno bili deca koja su imala sve te lepe stvari, ali mi smo imali to i mi nismo bili željni ničega. Zaista nismo bili željni ničega. I kad odemo u goste, ono kao, mi smo najedeni od kuće i tako nismo je, nekako, stvarno smo uvijek bili nekako skromna djeca. Elem, odradila sam ja tu par svirki tih i kazni sin se zaljubio u mene i onda ja dobijem neki uslov. Kao, čujem ja sa njim ili dođem jednom večer. Mi zezaš? Pa da. A koliko imaš godina? Uvijek su mene pratili ti uslovi. A koliko imaš godina u tom trenutku, sećaš? U tom trenutku... 20. Si punoletna, jesi znači. Te ili 19, 19, ne, nije 20, ne. 18 i po, tako nešto. 19, nebitno, tako nešto, 18, 19, ne mogu se sjetiti. Znači, uslov da se nastavi da se radi tu? I na, da, i ja kažem, svadba. Doviđenja, što je super, jer mene nekako Bog nije ostavljao nikad na cedilu. Ja kad god sam zatvorila neka vrata, nikad zadnjicom. Tako je. Druga su se uvek otvorila, jer sam izuzetno hrabro koračala kroz život. Znaš, i Bog prati hrabre i to je živa istina. Ja jesam dokaz za to. Možda bi neko rekao da nisam ja to toliko uspešna, ali bit ću. Ja sam, ne u svojoj glavi, nego za ono što je sve bilo i što će biti jako uspešna. Jer sam ostala dobar čovjek prvenstveno, nakon svega što je najbitnije. U današnje vreme. A vidjet ćete kad porastete da je to zapravo najbitnije. Yes. I onda kreće, otvaraju se moja vrata, onda krećem, a sve to kratko trajalo, znaš. Nisam ja dugo radila u Kragujevcu sa lokalnim bendovima. Očigledno, ako je 2006. to bilo 18, 18,5, 2006-2007, ti 2009 si već u takmičenju. To je znači, sve relativno kratko sam se ja zadrala, aha, ovdje, jer meni, znaš, nije bilo potrebno dugo da učim neke stvari. I onda sam ja, nakon godinu dana, rekla mami, ja idem u Beograd, da tamo živim i da radim. Majko moja, mila, Bože, sačuvaj. Gde ćeš tamo? Nebitno. Došla u Beograd. Čekaj, si došla, si ovdje imala neku kombinaciju da radiš ili idem na bum? Ne, došla sam u Beograd. Moje prvo radno mesto mi je našao Đani, kolega, na čemu sam mu neizmorno zahvalna. Zašto? Moja sestra je kućni prijatelj sa Slađom i sa njim. I preko nje, on kao, ajde, treba ovamo pevačica, jel hoće Milena? Hoću. Ja sam došla u Beograd i u tokom selidbe je ispalo tako. Ja sam već našla, mi smo nazve, sa sestrom sam prvo živjela. Prvo smo našli stan i sve to, pa tek onda sam našla posao. Gde si radila prvo? Estrada u Borči, restoran. Znaš što ono u estradi? Da. Čovječe, jebo te estrada, bre, kultno mesto, bre, nemoj da me... Pa molim lepo, pa jesam stvarno... Da, i radila sam sa genijalnim muzičarom. S kim si radila u estradi? Koga si kačila? Zoki Alibi, harmonikaš. Zoki mi je bio prošle nedelje, baš smo pričali, vidiš, nismo, to je bio Siroaki koji je svirao posle u Magli. Aki, naravno, bubnjar. Kesa, pokojni, svirao klavijaturu, sad ne znam jesi ti njega kačila. Ja mislim da jeste. Znaš da je on umro? Jes. Kesa je umro pre dve godine. Nisam znala to je. Sad je već vratno kad si ti došla, već je Steva s tim svirao gitaru što je posvirao sa Šašićem. Jeste. Steva, Suba, basista. Da, tako je, Pirana Band, čuveni Pirana Band. Pirana Band, zapravo da, to vidiš. Znači, ja sam gradila... Čekaj, bre, ti odmah u estradu, odmah Borča ide. Si video? Ja prvo sam ja imala sreću, uvijek sam voljela da radim sa boljim pevačicama od mene. Sam ja toliko učila od njih. Tada je bila Tanja Senić. Tanja Loka bila, tako je. I Maja Trumbetaš. Maja Trumbetaš, tako je.
One su bile genijalne. Sve smo im pominjali pre dve nedelje. Sve smo, znaš šta, čoveče, ne mogu da verujem, o top priča. Eto vidiš. Top priča. Naravno, dobro, ajde, sad nećemo pominjamo neke druge stvari, ali između ostalog tu sam i upoznala i Miću iz Magle. Jeste, Mić je svirao, jeste. Onda sam počela da, onda sam, recimo, nakon toga, pobegla sam bila za Crnu Goru, falilo mi je to, jedno, dva mjeseca sam radila u Crnoj Gori, sa nekim. Se radila u Sladi kao i svi ostali, svako večer se radila u Sladi. Svako večer sam ponedjeljkom. Da. Ponedjeljkom sam obavezno išla za Kragujevac, mučenica. Da sam bila slobodna 5 dana, ja bi 5 dana bila u Kragujevcu. Ali to je neverovatno kada odete od kuće, jako, teško je. Kako si kada je bila, kada si našla u Beogradu? Zvezdara, kod Olimpa. Dobro je, nije daleko toliko moć. Nije, ma kakvi. Pritom nisam bila vozač. Pa sam pre neki dan razmišljala o tome. Ko te je kupio? Ko te je vozio? Ej, Zoki? Zoki iz Vegu Gruga, tamo si mu stud. Jaki, Jaki je živeo u Mirijevu. On je i dalje u Mirijevu. Ili jeste? E da. Zoki i Jaki su me vozili. I hvala im neizmjerno na tome što ih nije mrzelo nikada me voze. Jer nekako ono klinaci, ja sad iz ove perspektive kad pogledam, ja sam zapravo jako srećna bila na svom tom putu. Bilo je naravno poteškoće, ali ja sam više i tih teških stvari, kad se setim, ja se setim onako sa nekom lakoćom. Znaš, lepo je naučiš život. Kako ne naučiš život? Dobro i da te zadese te loše stvari naučiš. Znaš, dobro, nisam imao pojma, sad ovaj podatak mi je toliko fascinantan. Aha. Ti dolaziš ono kao, brate, pevala si tamo nešto, nisi još ni ispekla i to je dolaziš, ono, vidi, ja se sjećam Tanja u to vreme, izuvala Boga, brate. Molim. To je pevanje bilo, to ideš tamo ovako. Ja sam u nju, ona uzme da peva i ovako gledam u nju. Ja ikad slično pevati. Da samo napomenemo, Tanja je tipa, ja mislim da je Tanja 84. ili 3. godište. Znači, tu je i ona nešto starija pre toga. Ne, nije, ma kakvi, ja sam u njih gledala ku Boga kao da su starije od mene 15 godina. To je neverovatno, ma kakvi, ali sam ja bila neko ko je volio da uči. I neko ko je bio svestan svog neznanja. Znaš ti kolika je sreća da upadneš u stranu da učiš da je sve to, čoveče. E, to ti kažem. Ovo, sad znaš ono. Ja nisam, kad sam, mnogo sam lepih stvari naučila tu. Prvo izvrsni muzičar. Sveća se iz strade, mislim, repertoar, sve je išlo. Sve. I novije, i starije, i južni vetar, nema šta ne ide. Sve, apsolutno sve. Samo što sam ja, ju gospode, kad sam ja, ja sam bila i u Švajcarskoj radna pevačica i tako dalje. Puno, ja ti kažem, ja sam za te 2-3 godine... Tebi se to sve dešavalo? Da, jako brzo i tako je generalno moj život. Za tih 2-3 godine ja sam mnogo uradila. Mnogo sam svega ispekla. Ja sam se recimo, kad sam, mislim, znaš ti šta je, ja sam došla u Beograd i nakon nekog malog vremena ja sam radila na Acapulco. Naravno, bila izbečena sa Acapulca zato što sam bila drska jako i ja dođem da odradim svoje... Mija i Ilija to nisu trpeli? Da, ali znaš u kom smislu sam bila drska? Znaš, ja čajam s tobom da časkam, da sedim s gazdom. Mene to ne zanima. Ja sam došla da odradim najpoštenije moguće svoj posao i tako dalje. Sećam se da je, ja mislim, mučeni Mića morao meni da saopšti da ja ne radim više tu. Mislim, slagaću, ali sam ja radila često sa njima. I to je genijalan band Mića. Mića je i tada imao, da, i tada imao genijalan band. Postava je bila drugačija, ali Mića je bio glavni. Vidi, bili su, mislim, Mića je izvrstan muzičar. Mića, Milanče, Aki. Da, uvek su radili dobri muzičari. Sad ne znam, pevao ta Daniel Đoković. Da, Daniel Đoković, genijalan pevač. Sve, muzičar, on je genijalan muzičar. Muzičar, jes. Ceo paket, on nije samo pevač. Jeste. I tako da sam imala tu generalnu sreću da radim sa vrhunskim muzičarima. Ozbiljna sreća, čovječ. I htela sam da učim. Ja sam znala koliko ne znam. Šta najbitnije? Ja sam znala, Ćemo je znao da se naljuti kasnije na mene i Ćemo je između ostalog jedan od tih koje sam upoznala kao anonimus, potpuno kad sam došla da radim u Top Night, on je već bio tu radni pevač. I tako smo se upoznali. A ja sam kasnije kad sam bila u Zvezdama Grande i to, i kad su već ljudi ponovo meni aplaudirali da ja izađem da pevam, znala sam da kažem, e sad zapušite uši, ja pevam. Jo, lom. Si ti normalna? Ja kažem, dobro, ali ja znam koliko ne znam, nije baš toliko bajno, sjajno kako ja pevam. Ja ne volim, znaš, okej je to za čuti, ali nije to baš sad nešto. Ali ne možeš tako za sebe. Međutim, zapravo je dobra stvar što sam ja znala koliko ne znam. Nešto ne znam,
ne znam da otpevam Thriller, neko ima urođen, ja nisam imala tako urođen. Je, tako Thriller, je. Razumeš, vibrato mi je bio meketo. Naš, smem da kažem da sam apsolutni sluhista, ali da ne mogu da reprodukujem onoliko koliko čujem. I to me je zezalo. Ali s druge strane mi donelo dobro. Sam učila, ja sam gledala pokrete. Ti znaš šta hoće, ali da, neki ali put ne vodu. Neće, neće, neće. Ja se sećam na farmi, toj, koju ćemo kasnije pomenuti. Ja sam Zorici Brunslik usta gledala. Da, kako otvara šta usta. Šta se ovde dešava? I kako postavlja vilicu dok izlaze tonovi. Kunem ti se. Da me neko snimi u tom trenutku, rekao mi šta je ovoj budaleti mi ovo, ova buda, ovo šta radi ova. A ja gledam ovako, ej, to je kao sunđer, ovako gledam kako pomera vilicu, koliko je otvorila usta, gde je jezik? Haos. Ali sam išla i na par časova, moram ti kažem, to sam zaboravila, par časova kod Maje Odžaklijevske, kod koje sam zapravo dosta naučila. Maja je dobar predavač, dobro prenese znanje. Kod dvoje sam naučila tehniku disanja, posle sam zapalila. Kod Maje sam učila vokali, dobro, koliko sam čuo od ovih ljudi, da to ti bude otvoren vokal, da bude sam. Jeste, kod Maje sam učila to, pokrete vilice, koliko su otvorena usta za ove samoglasnike, kako napraviš usta. I ja primenjuješ sve jako, to danas? Da, primenjuješ? Da. To pa jako tu ti kasnije uđe, tu ti kao kad ne znaš da voziš. I onda sedneš, kuku majko, te menji brzine, te radi ovo, te radi ono. Međutim, posle ti je samo uđe ti u rutinu. I to ti uđe u rutinu. Ja sad ono kad pomislim i stvarno vidim da dosta pevača nema tehniku disanja. To je takav zamor i premor. To je takva katastrofa. Ja ne znam kako oni rade uopšte. Mene znaju da pitaju, kako Milena, znala sam da radim ja po 15, po 20 dana, 20 noći bez prestanka, bez dana pauze, a da ne promuknem uopšte. Ja možda ne mogu da pričam, razbolim se, ne mogu da pričam, ali kad pevam, pevam. I stomaka ide sve. Da, i stomaka nije izgrla. Tako da... To je sad godina 2006-2007. Kako si, je li te neko prijavio za zgrade ili sam odlaziš? Joj, majka mi je bila tutor sve vreme, znaš. Zašto ja sam počela raditi sa Tropico bandom i to mi je bilo prelepo. Predivno bi bilo. Tropico je tad... Tropico je tad hara ozbiljno da. Beogradom. Da. Oni su bili svuda, sve su pokrili u Beogradu. I da se razumemo, to je vreme, apsolutno, najbolje vreme kluba, klubske svirke u Beogradu, klubova, svega i svačka. Time Out, Hypnotic, Cabareros, Mystic, Teatro, da, sve. Da. Ja sam krenula da radim sa njima i šta si me pitao, otišla mi zašto? Za Zvezde grada pitamo, ali eto sad smo Tropico pomenuli i da se držimo od toga, znači kako, ulaziš u Tropico, radim da, sa njima. Da, počela sam da radim sa njima, da Kako si došla u Tropico? Pitao si me za Zvezde grada kako, ko me prijavio, ostani na tome, zapamtiš da si me pitao, da ti kažem, pošto mi je majka bila tutor. A Tropico band, mene je jedan klub na Kopaoniku pozvao, pošto oni nisu imali tad pevačicu, nisu hteli da rade ni sa jednom pevačicom, nisu hteli da imaju odgovornost. Znaš ti već sam, pevačica se zaljubi ode u tri fine materine i posle ko će traži drugu pevačicu, onda se gazda buni, aha, ova nije dobra, ti nema, meni bila bolja ona i tako da, neće bendovi sa pevačicama da rade. Sve ti je jasno. Pevačice lude. Lude, sve pevačice su lude. I ja dođem tu da budem pevačica koja će da radi sa njima četiri puta nedeljno, četiri dana nedeljno. Ti dolaziš kao Milena Ćelić, ne vezamo za Tropico. Da, koja nema veze sa Tropicom, dogovaramo se kako šta, kako... Radim ja tu sa njima, odradimo mi zimsku sezonu i kad se završi zimska sezona, ajde, kaže, sad ne... Umeđu vremenu te treba neka da se radi proslava, da nisi slobodno, hoćeš s nama da radiš. Sve je bilo tako kao olje. I na kraju, Milena, da li bi ti bila naš pevačica? Ja sad ovako, bilo je manje para nego što bih uzimala ovako. Kažem ja, znaš, muka ti dođe, ideš, preletač si. Ideš ovde, poklopi se sa ovima pasonima, mada sam ja generalno radila stvarno sa dobrim. A šteluj mikrofon ovamo, da. Pa šteluj ovamo, pa tonalitet, intonacija. Pa ali pazili to... su me muzičari, ne mogu da grešim dušu, svi gledali su me ovako. Pevačice, jeste, ali prosto znaš i sama, mora da dođe u toku dana, sviraš ceo dan,
došla nova pevačica, moraš da je omašiš dva toniteta. A bili... dobro, pa dobro, mislim, aj, nema veze, to mi nije ni bilo teško. Ne mogu, stvarno ne mogu rešiti dušu, stvarno su me svi pazili. Gazde su bili kreteni, ali mene su muzičari stvarno svi pazili uvek. I zato ja ne dam na muzičare moje i ne dam inače na muzičare, ne pobila bi sve da mi diraju. Baš bukvalno ne dam na muzičare. To... Retko koja pevačica, ja nikad u životu nisam htjela da stavim muzičara u proces da bi spasila... To sam čuo neku priču da je bio neki incident s tvojim muzičarima, da je bilo da ste jedva zadržali da ih ne pobiješ. A da, ne molim da mi niko maltretira muzičara, ni gazda, ni niko. Znaš, krivi su oni, nisu oni krivi, ja mogu da budem kriva, oni nisu krivi, oni su mene. I rade ono što ja kažem. Znači, ja odgovaram za njih i meni možda dođeš da se obratiš. Nemoj da mi diraš muzičara, sad ću da vas pobijem. Bukvalno, to su moja leđa. Dobro, zato što ti sad kapiram, tebe su muzičari podržali na početku, jesu, niko nije dao na tebe. Ali to realno, realno govoreći, to jesu leđa frontmana. Apsolutno. I to je najbitnije, oni su moj stub. Tako je. Ja odgovaram za sve, ali oni mene drže. I malo se gube, malo su se pogubili ljudi, složit ćeš se sa mnom u tim pozicijama. Malo su i menadžeri, i pevači, i muzičari, malo su se pogubili, znaš. Malo. Malo viš. Čuj malo. Svako, znaš kao, ali nebitno. U svakom slučaju, oni mene pitaju, hoću ti reći, da ja budem deo njihovog benda i ja tako krećem sa njima da radim. I klubove po Beogradu i sve. I klubove po Beogradu. I svirku ja odradila sa njima. Godina pre toga odem ja na audiciju u Kragujevac za Zvezda Granda, inače sam poznavala sve postave Zvezda Granda. Gde god sam ja radila, oni su došli tu da gostuju. Da. Između ostalog i u Švajcarskoj i ovde i onda. Između ostalog, to su godine gde su Zvezda Granda bile jako popularne. Ja sad ne znam koliko... To nije jako popularno, ja ne znam. Mislim, klinci nemaju viziju. Da. Da ti si tada mogao izvođače samo da gledaš na televiziji ili uživo. Ti nisi imao dostupnost apsolutno nikakvu da ih vidiš na Instagramu. Sad kad vidiš... Tako je. Sad kad vidiš uživo pevača, nije ti zanimljiv. Ne interesuje. Tad, alo. Ne interesuje klinci pred Novog Đokovića, kamoli pevač. Tako je. Dostupno je... Ja se sećam, prva postava Zvezdi Granda, Slavica, Tanja, Bane, ko već nebitno, 4 doma sindikata, koncert. Ma ja išla sa njima na pola letnje turneje, ja sam tada se zabavljala sa Bane Tomićićem, nisam ni bila pevačica. I ja išla to. Ta popularnost, da. Ta popularnost koji... Mislim, neće mi zameriti, jer su to fenomenalna deca i Vojaž, mislim da je čuo koliko ga volim, ali tipa ajde, kao uzimam njih za primer, kao Nuć i Vojaž, pošto su u apsolutnom hajpu kod dece, nula, veruj mi, za to šta je tada bilo da ti Zvezde Granda dođu, alo. Haos. Čuvena Vila Manojlović u Budvi. Da, Vila Manojlović u Budvi. Ma sve, ja ne mogu da... Ja sam bila deo toga, ali pozadinski deo toga, znači neki tamo posmatrač. To šta su njima radili, haos. Mislim, i ja mogu da kažem i nama su, ali ipak prve Zvezde Granda, to je... Bila sam svedok toga i to je strašno bilo. Uglavnom, ja sam sve njih poznavala. Odradiš tu audiciju u Kragujevcu? Nisam odradila. Aha, ti se prijavila, nisi otišla. Šta ćeš? Nema se vremena. Tremaroš, nije otišla. Ko bi rekao da imaš tremu. Ma ko, ja dan danas imam tremu pred svaki nastup, pred svakoj emisiji, si lud. Dve rakije. I zato dođem bez šminke da mogu da sednem ovako, razumeš, da ne bude zvanično, jer sve što je zvanično. Tako se iskrivim, ispadnem kao debil, potpuni debil. Samo i sebi se ježim, ja bi sebe prebila preko tebe. Čekaj, ne izađeš zbog treme? Ne. Ne izađem zbog treme i kao mama kaže, dobro, kao trebala se, ne. I onda nakon dve godine, pravi se pauza tada. I ja nakon dve godine, znači tad je bila generacija Rada Manojlović, Nemanja Stevanović, Milan Stanković. Ko je pobedio tamo? Sećaš se? Dušan Svilar. I sledeće godine se ne organizuje audicija, naprave pauzu. Čekaj, samo da skontam jednu stvar u glavi. Znači, dolazi prvo Bane Mojčević pobeđuje, drugo pobeđuje Milica Todorović i onda je treći u stvari Dušan Svilar, ili je bilo nešto, sve je bilo tu posle. Nije mislim da je tako nešto. U stvari treća, da. Tako je. Treća generacija, da. A nije bilo pauze do njih. Tako je. E, onda se pravi pauze godinu dana. I onda nakon dve godine, ja kao hoću se prijaviti. Znaš,
Ali da li me je Jovana spremala za prvu ili za drugu tu audiciju? Jovana Pajić. Ona kod mene sedimo i ja sećam se, učim pesmu od Cece, Noće s kuće časti, sa njom. Da, to je bilo, To tad, si pevala, si tu za pevala. prvu me spremala i ja naravno nisam izašla na tu audiciju. Šta si pevala na drugoj, sećaš? Međutim, druga audicija, završila sam svirku u Cabaret Rose. Sa Tropikom tad ili... Sa Tropikom, naravno, hype, ja radim sa njima, meni top. Lagana priča. Top. Ušuškana, prelepo, sve je predivno. I meni mama hoće, ja kažem, aha, hoću, prijavit ću se, doću u Kragujevac na audiciju, kad je audicija, tada. Ja tu noć, polupana, naravno, u 4 se završava u kabareu, dolazim kući i mama me zove oko 7, recimo, i kaže, jesi krenula, Ujutru. ja Ja. treba da krenem autobusom, ja tad nisam, Nisi vozila? da, Lepa priča. treba krenem autobusom za Kragujevac, hoće si normalan, prvo do autobuske dok dođem iz Žarkova, alo, luda, nisam spavala sat jedan. I ja kažem, pa mama ne mogu. I Polazi. seljanko jedna, jel moguće? I kakva si ti, ti nikad ništa nećeš u životu napraviti. I od tebe će biti ništa. Ti nisi sposobna. Deda mi kaže da nisam sposobna, Sueta, malo ego. Sad ću druže. ti dođe, majka. Nemoj mi reći da nisam sposobna nikako. Stavi Jer mama je kasu, znala kreći. čarobne reči. Mama je znala generalno, da. Šta treba da uradi da bi se ja pokrenula i naravno, i ja kažem ona sad ću da, ja kažem dobro, ali kako će doći, kaže ništa, sad će Marko doći, pa stari brat, došao po mene, odvezo me za Kragujevac ispred Šumadija centra, ne mogu se sjetiti, bioskop Šumadija je to bio, i ja ulazim unutra i vidim Žika. E ovako, ja rekao, i on me, ja se nisam prijavila, nego me on dopiše. Nisi ni stigla da za vreme bio, Nisam jel? se prijavila, ja sam došla pa kao ja ću izaći. Međutim, došla sam na kraj, na sam kraj, bukvalno audicije. I kaže, Popović, broj taj, i neka se pripremi Milena. Majko moja, majko rođena. Ti to da malo treba, majke. A kak, pa si lud, Pa jebote, ja. jebote, šta radila si do 4 Ma ustala u 7, bre? odsečena od života, ba ne Ma, duže mogu, mogu samo da pretrema. zevam. A nije, znaš šta je zapravo bilo? Ja sam znala da ja nisam dovoljno dobar pevač za Zvezda Granta. Jer do mene, kao što smo pričali pre nego što smo počeli emisiju, do mene su bili vrhunski pevači. Ja nisam bila vrhunski pevač u tom trenutku. Daleko od ovoga danas. Ja sam danas, Vrhunski pevač, vrhunski mogu pevač. svakom da stanem na crtu, ne tehnički, ali druže, moja emocija, moja energija kad se Tako je, zboje. tako je. Vidi, ja volim sebe da slušam, drugi kako hoće. Kako želi. Da. I moja duša peva. To je jako bitno. Moja duša peva. I to ljudi vide. I ja, treba da izađem, ja izađem gore, otpevam jednu pesmu, pevam. Kupi mi kartu, neću dugo, Neću od dugo od srca. Cece, da. Tek izašla pesma, tad, to su te neke godine, Nije, a? nije, na, nakon par godina. I neću dugo, i druga pesma je Minut ljubavi, mislim Tanja da je to Savić. Minut ljubavi Tanja Savić. Kasnimo je na mom satu Nova godina. Tačno. Čekaj, kad idem, Ili ide je bilo matrica? obrnuto, slagaću Ali ti. te bile matrice tad, da su vam puštili matrice Ne, nego ja suve? kapela. Ja kaže, ajde još jednu, ja krenem drugu pesmu i na pola stane i kaže, ne mogu ja više ovo. Doslovce, bilo ovako. Ne mogu ja više ovo, zaista ne mogu više da pevam. Kome treba da dam mikrofon? Da, oni se pogubili. Je li niko u životu? To ja mislim nije uradio. Niko I sigurno. kaže, i sam se Popović traži kao ovako. Kaže, i ja dajem mikrofon, evo ovaj mikrofon. I okrećem se, kaže Popović, stani Milena, stani, podatke treba da daš. Krem, jao, kakvi podaci, ko da vam trebaju moji podaci. Ali nema veze, ajde da se napravimo svi fini. Ja idem i žvaćem usput. I sad on tamo završavaju sve ono, bla, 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 i tako dalje. Ja dajem podatke, ja žvaćem u sebi, razumeš, sebi u brate. Popunjavam onaj tamo formular gluposti i ostalo. I on dođe do mene i kaže, Milena, To šta nam ti je? treba. Ne, šta ti je? Ja kažem, a šta mi je, ništa, imam tremu, brate, uvek imam tremu, ja ovako.
On kaže, pa smiri se, sve će biti okej. Okay. Pa naravno da će biti okej, okay, nego ja ne znam što dolazim kad imam tremuš, tako da ja ne znam neke stvari. Nema veze. Dobro, smiri se, sve lagano. On umro čovjek od smeha, pa zato što mu simpatično bilo, stvarno nisam normalna. Sam tako spontana. Ja na moru sa tadašnjim dečkom čak. I ovaj, radili smo. I preko dana, ono na nekom ručku i javlja meni ovaj, Dejana, sekretarica Popovićeva tada. Kaže, halo, dobar dan, zovem iz Grand Produkcije, Milena, primljeni ste u Uži krug. Ja kažem, dobro, ovim tonom, hvala. Pa primljeni ste, ja kažem, u 40 na... Oni očekuju sad oduševljenja. Ja kažem, dobro, hvala, dobro. Rekao, samo mi recite gde, šta, kako, kakva je procedura dalje. Ona mi kaže, žena, poprilično u šoku, što nisam skočila. Dobro, i ja sad razmišljam ovako. Tada to vreme. Treba da dam prvo na avion 200 eura. Da dođe dobro. Da dođem za Beograd i da se vratim. Ja treba da radim. Znaš, ko će da ide? Šta je meni, i onako neću biti primljena. Šta je meni ovo u životu trebalo, gospode, dragi Bože. I onda odem tamo, mrtva umorna, sa svirke idem na avion. Znači, opet ista priča. Sa svirke idem na avion, kad se završi, ja imam popodnevni onaj led da dođem da bi uveče stigla na svirku. Spavanje nikad. Nikad nisam spavala. I ovaj, i dolazim ja tamo, nešto, pevala sam Nevene bebe i još nešto, ne bojem meni ja. Ovaj, to je sad da se snima emisija ili jesu? Ne, onaj uži krug, kad se na Pinku, pravila ta audicija od 40. Da li je bilo 40 muškaraca, 40 žena ili je bilo 40... Sve ukupno, da. Nebitno, u svakom slučaju. Ovaj, ukupno 40. Ili je bilo... Nebitno. Ovaj, ja došla tamo, onako simpatična klinkica, ne znam, ono, odradila svoje, isto misleći da nikad neću proći, da sam došla tu samo za džabe. I dalje sam bila na moru, zove mene Dejana i kaže, Milena, primljeni ste u najuži emitovanje, najuži krug, u eliminacioni deo. Pripreme su tada, jako... Ok, hvala puno, ja čestitam, ja kažem hvala, najem što sve u redu. I dalje ja ne verujem, naravno, jer znam svoje vokalne sposobnosti tada u tom trenutku. Ja nebitno babe sve to pripreme, ide eliminacioni deo. Ja prva pesma pevam kao Brodovi u Tanji Savić, pravim se ja pametna, hoću baladu da otpevam neku i tako dalje. Kiksnem, katastrofa, treća od pozadi, to sada znam rezultate. Treća od pozadi, pakao. Pred ispadanje i to ono, to treće od pozadi je to, ovih zadnjih pet su ono, u 2, 3, 5 glasova, znaš. Borba za opstanak. Borba za opstanak. Druga emisija. Znači tu nekako prođeš. Šta si pevala u drugoj? Gaz, gaz, od Severine. To je to. Ti si poremetila Zvezde Granda. Ali, da, ja sam poremetila Zvezde Granda. U stvari, posle mene, nakon mene se stvaraju zvezde prave pobednici. Tako je, tako je. Razumeš? šta se zapravo tu desilo? Gazda s pesma je tek izašla. Mač sa dve oštrice. Podeljena apsolutno publika za tu pesmu. Znači, ili kažu šta je bre ovo, ovaj krš. Ili, me ili kažu kako je ovo ludilo. Ja trebam da izađem na jednom takmičenju. Koja je bila pesma? Samo bila pesma. Sami birali pesmu. A šta mi se... Ja da, ti pomagao neko. E, ovde je Popović odradio ključnu stvar. Šta? Ja spremam pesmu Gaz, gaz i pesma od Cece je bila neka brza tipa Prljavo od Cece. Prljavo, prljavo, igrao si. Ovaj, i ja, pošto smo imali one probe, izabereš dve pesme i onda te dve pesme sluša Žika. I on kaže koji ćeš. Na probi on kaže bolja ti je ova. Žika meni kaže da mi je bolja ova. Ceca. Koja je između ostalog pesma. Normalno, Žika Žiki nije ovo sviđala pesma Gaz, gaz. Jasno, kao da. A Popović je imao taj ludački njuh za to nešto. Ima za tu žicu Popović, on je kralj, car što se toga tiče. I ovaj... I u šminkernicu ulazi i nikad to ne radi, ali kako posloži ovaj dozgo. Čerenić, gaz, gaz, a? Ja kažem. Ne, direktore, rekao, ipak smo se odlučili za ovu drugu pesmu.
stani, a on šminke li se šminke, ga šminke. Kaže, kakvu bre drugu pesmu? Ja kažem, prljavo cece, kaže, ne može bre to. Ne može. Ima da pevaš, kaže, gaz, gaz. Pa rekao mi Žika, ima da pevaš gaz, gaz. Ja kažem, dobro, direktore, pevam gaz, gaz. Ja druga po glasovima, ali između mene i prvog, prva je bila Pink Mama. Da, koja je bila u tom trenutku. Odvalila, odvalila od života, ovako. Svi su navijali za Pink Mamu. Ovaj, ja druga, ali bili smo tu s glasovima. Egal. I od tog trenutka, viš pala nisam. I onda sam išla ciganka, sam mala, i tako dalje. Međutim, kad smo se spojili svi zajedno, tad sam ja prva ispala, znači ja sam bila 12. A zato što sam ja imala puno... Ja smatraš da si prva ti ta pevačica koja je bila vrcava u Zvezdama Granda, yes. Sigurno? Da, da, prva. Sigurno, sigurno. Prva, sigurno. I... Ovo su sve bila ono, kad pogledaš, ajde, Tanja i Slavica, posle dolaze Jovana i Milica, to su ono, Jovana i Milica, deca, bre. Jesu deca, ali... Pretalentovana deca. Bre, to se bilo, kao s tema. Izlaze triler iz njih, izlazi vibrato, to lepi tako glasovi, tako to ovo... Pretalentovana deca. Nije bilo bitno kako će to da izgleda, da bude da, fora. Da. Ti si uvela foru u Zvezdama Granda. Jeste, uvela sam foru, ali ja sam neko koji je bio uvek kulturno obučen. To mi je drago. Što je drago. I što je najče pre neki dan, ostalo je nekih par snimaka iz Zvezda Granda, i pre neki dan nešto tražim nekom da pustim, jer ne mogu da poveruju da sam ja tako loče pevala. I ja kažem, ma bežim, re, katastrofa, s tim što je mene izlačilo uvijek što imam dobru boju glasa. Što sam uvijek imala dobru boju glasa. E, to je ono što piju ljudi, što piju. Ja sećam čak tog nastupa Gaz Gaz, ne veruješ da se sećam, majke mi, sećam se Para. Da si ti, da, zato što je... Što volim... Bukvalno Severina, bukvalno Severina, majke mi. Pakao, ja sad kad čujem, kunim ti se i umirem, ali mogu ti reći jednu stvar. Kad sam ja izašla na finalu u revijalnom delu, da pevam gaz, gaz. Noge odsečene, ruke odsečene. Ne, ne. Nego? Ništa. Pre toga da, kad sam izašla na binu, moj ceo svet, ja inače kad izađem na binu, može pet ljudi da bude, ili milion i pet, ja ću isto se ponašam, moj ceo svet. Ali, alo, kunem ti se, ja mislim da je ceo Novi Beograd radi ovako, od arene. Jer je, neverovatno smo bili popularni i rasprodata je arena bila ne znam koliko pre. Da, misli da ponem ljudima, kad je Milana bila u takmičenju, Darko Lazić bio pobedio. Darko Lazić je pobedio, da. Koja je danas velika zvezda. Ja kad sam izašla sa pesmom Gaz Gaz, ovako je radila arena cela. Ludilo mozga, žao mi je. Vidjet ću da li postoji negde u arhivi to, jer bih voljela da imam generalno te snimke. Tad nije postojalo telefona da se snima i ostalo kao danas. Upaljači bili. Da, upaljači su bili top. To je bilo, u stvari, zapravo hoću ti kažem i hvala Popoviću u tom trenutku što je bio nekako tačkica na kraju da ja otpevam Gaz Gaz. Ne, čovjek koji dan danas i dalje je tu najbolji za te stvari. Pa mag, bre, on je bre, genijalac u svom poslu. Pojavite je samo da li hoće ili neće. I tu ti krećeš, Milana Ćelenin se već pojavljuje, svima si interesantna, da. Svima s ove strane ekrana, žele ljudi da te vide uživo, jel si ti tu bila važila za najbolju ribu, nema šta, neću da sad ono kao... Moram da ti kažem jednu stvar, ja sam samo... Šta da mi kažeš, nema da kažeš, važila si za najbolju ribu te generacije? Nikad sebe nisam posmatrala tako. Pa dobro, mislim to... Samo ponekad znala sam da stanem na ogledalo i moj bivši cimer i sadašnji prijatelj Ćemo. Ja stanem ovako, pošto su to rijetke prilike, stvarno, da ja sebe vidim s polja, zapravo. A onda mi kažu, ba lako tebi kad si lepa, pa kažem, dobro, okej. Okay. Hvala ti Bože što je, mama i tata, hvala. A stanem tako ispred ogledala, jednom u 150 godina kažem, kakva sam zapravo ja riba. Šta je ovo? A on kaže, Bože, sačuvaj, koliko si nenormalna. I on kaže, pa čekaj bre, pa odavno sebe nisam videla, znaš. A stvarno nikad sebe nisam tako gledala. Ja sam zapravo, mislim da je džaba ti lepota ako ti nemaš onu unutrašnju lepotu, onu harizmu. I ja sam uvijek plenila tom harizmom. Ti si spojila dve stvari, to je jako, jako bitno. Što je odlično. E sad želim da dođem na to, znaš. To me interesuje, želim to da te pitam, moramo nekako da hronološki idemo. Stvarno si spojila energiju, lepotu i spojila si to, po tebe se stvarno vidi da voliš ovaj posao. Dolazi čuvena farma, da sad se ne vraćamo na farmu i to. Gde se dešava? Sad ti meni samo kaži jednu stvar. Je li to bio dobar hajp ili loš hajp?
Na kraju sad dana, kad pogledaš, ok, izlaze 20. gazim, koji su tebe samo bum, od jedan put kreće, ali posle toga nekako ide, ali nikako da se uhvati u kolosek kako treba, da to što sve imaš ode na taj nivo. Pa nije samo zbog toga, ja sam imala sam jako loš hype sa grandove strane. Tako je, oni znači umjesto da nas zaštite, se... oni su nas gurnuli i još su gazili po nama. Tako je. Još su nas, time što su nas, ja da se razumemo, bilo je malo tih koji su nas pjuvali, ali su prebučni bili. Mm. Prebučni. I to su ozlojeđeni neki ljudi. I oni umjesto da ishajpuju na dobru stranu, oni su ishajpovali na lošu stranu i oni su nas posipali tim svim govnima, znaš. A mislim da su to njihova ista ta govna. Ista, apsolutno ista. I to je bilo jako tužno u smislu toga, tad prvi put... Znaš šta hoću kažem, izvim što te prekidam, znaš šta mi pala ta misla na glavu, moram da ti kažem. Ti si izašla sa farme, sa tim lošim hajpom. Kao, brate, pazi, ti nema jaš u srednjem farmi, ni izbliza nije bilo, ali... A kakvi ljudi nemaju pojma koliko je nama teško bilo. Ni izbliza, to sa današnjim realitijom i sa današnjim normalnim situacijama. Ne, to izbliza nije bilo tako. Alo bre, bili smo kulturno-umetnički program, da se zna. Bukvalno. Znači, farma i današnji realitiji programi su obrazovni program. Moram da obrazovani program. Ti si imala čovječe tamo rak, onaj čovjek znao dosta stvari, bre, i to se emitovalo. Sad ne zna niko ništa. Ježim se na ljude koji jedinu kritiku koju imaju da ti bude. Ona psuje ili on psuje. Ono, batalite bre, budaletine jedne, znate koliko loših ljudskih osobina je bilo tamo bre. Zlih ljudi bre, nisam zla, ja možeš da mi uradiš što hoćeš, ja nisam zla, ja sam svakom sve oprostila. Razumeš, nisam zla, najponosnija sam na sebe kao čoveka. Bre, kao psovanje. Pa? Ne, još sam negde i skoro sam izjavila i stojim do toga. To ti kažem, smatram da se to desilo. Psujte ljudi, znate ko je to lek, izbaciš svaku frustraciju iz sebe. Vidi, ja ne psujem pred ljudima koji ne vole psovke. Tako je. I oni kažu meni, taj Milena nemoj, ja se stvarno trudim da ne psujem. I što kaže, skoro meni kaže jedna drugarica, ja kažem ja psujem, kaže ona, pa ne psuješ. Ja kažem, pa psujem, pa ne psuješ ti ovako inače. Ti samo u nekom žaru opsuješ ili ako te neko nešto baš ekstremno nagazi da on tebe psuje i tako dalje, pa psuješ i ti njega. Ja stala ovako i kažem, živa istina. A sad ono što imaš one uzrečice, jebote ili jebi ga ili... Jes... To ja ne razumem. Zajebavaš bre, daj bre. Ili zajebavaš, mislim to. Pa daj, mislim, to je normalno. Hoću da ti kažem da brate, to da se desilo 2018. godine, pazi, u tom trenutku stvarno 20. gazim izlazi tebi. Nemanje izlazi princ iz tvoje bajke, ja sad ćem ja, to je trenutak kad ja počinjem da sviram klubsku. To je pesma jedna i druga, bre, obavezna. Aha. Obavezna. A nama brane da radimo. A vidi, negde sad ljudi da budu malo upućeni, to svi znamo ko je Damir Kadanović i koliko je hitova iza sebe. Ja mislim da su to bile prve pesme. Skoro sam čula Damira da je negde rekao to je Milenina lična karta. Ja bi se nadovezala na to da je to i njegova lična karta. Tako je. Jer ceo grand je došao nakon 20. gazim kod. Jeste. Ceo grad. To je tako otišlo gore, on naravno i Bilja Spasić. Bilja Spasić koja je pisala tekst i on koji je genijalno odradio svoj deo. To je taj moment trube koje se nisu ni dešavale toliko. Ja sam došla kod njega i rekla, on je nudio neke pesme i to je baš bilo ovako. Svi smo zajedno napravili 20. gazim. To je bilo ovako, ja sam došla kod njega, on je nudio neke pesme koje je imao, ja kažem, vidi ovako, meni se ovo ništa ne sviđa, ali meni se mnogo sviđa tvoja energija. Jer možemo mi da napravimo ovako nešto, gaz, bato, bre, tako, da, to je nešto, to. Nešto tu, tom, to osjećam u ovom trenutku, kaže on, može, ajde probamo. Gaz. I onda je tako i krenulo. I on je znao da prepozna moju energiju, ja sam prepoznala njegovu energiju, on prepoznao moju energiju, mi smo se tu dobro našli. On je tada sarađivao sa Biljom Spasić koja je genijalna. Ona stvarno, ja mislim da ona nijedan tekst ne može da omaši, može samo da se omaši melodija na njene tekstove, a njeni tekstovi su genijalni, svi. I nakon te pesme
je bukvalno ceo grad došao kod njega, mi smo se tu prepoznali. Cela je strada došla kod njega. Kad sam ja jel ti izbacila... si bila prva tu neka koja je van, svi su, znaš, ono, pesme grad, dobio od granda, pa poslao dobre pesme. Darko dobio Korak do dna, poslao dobra pesma. Ono, poslao Bavasić dobio Anonimno, poslao dobra pesma. Ti si prva koja je sama kao kupila pesmu od tih Zvezdi granda i poslala... Ali ja sam već tada bila izbačena. Da, ali ti kažem, ali ti si sama kupila pesmu. Tako je. I postala je ozbiljan hit i zato su ljudi dolazili kod njega. Tako je. Jer ti si prva osoba iz Granda koja, mislim, jedina. Da. Ti i Nemanja. Znači, prve osobe koje su sami kupili pesmu i postale su hitovi. Jeste. Ja se ne sećam, okej, sada imaš Darka Lazića, imaš ljudi koji... Ne, sada svi sami kupuju. Ali svako ko nije imao prvu pesmu od Granda hit, nikada više nije napravio karijeru. Aj, da se složimo. Pa da. Evo ti gledaj i Pobednik i sve. A Margile da nije dobio od Granda Prekasno, koja je bila onako frljoka. Ama kako, ja Margile njega povezuju dan danas kao da je njegova pesma... Od Peđe Medenice, zaboravio sam. Istina je druže. Tako je. Hoću ti kažem, znači vi ste prvi ljudi koji su... I neverovatno, evo ti gledam, znaš kako, pravim neko poređenje današnjeg vremena i tog vremena. U ovoj situaciji vi bi bili ono... Bogovi, vrati. Ali vidi, kažem ti, vidi, mi bi tada bili bogovi da smo imali na strani bilo koga. Ili makar da nismo imali neprijateljsku stranu. A da ih pitaš zašto su nas hejtovali. Ja mislim sada pitaš pomoći, da on nema pojma. Ne bi znam. Ja znam zašto je bilo potrebno njima da ja izveću. Ja smatram da je sad, znaš, ono, Popović, kada bi pitao, njemu bi bilo krivo jebote zato što nije iskoristio taj trenutak u svoju korist. Samo ti kažem, vidi. On je u jednom trenutku došao i rekao, što se mene tiče, meni je ona. Ja ne mogu, tu ti je jedino kao da, tu su ti dobri i loši policajci. Sad ti gađaj ko je dobar, ko je loš policajac. Ne, nego ih, brate, staviš sve grand produkcije i to je to. I prvo nam nisu davali da radimo prva tri meseca. Možda, ne kažem da jeste, ograđujem se. Možda mi je bila namera da prekršimo klauzulu ugovora, da radimo na crno mi, da bi imali da preživimo, pa onda da nam naplate, međutim, Milena je bila namazanija mnogo. Milena je gradsko dete koje je izašlo iz fenomenalne kuće, ko ima iza sebi mamu i tatu i tako dalje, nikog, nijednog kriminalca ne, ali prate usmerivače života. I gde nisi baš mogao da me zaznaš tako lako. Znaš šta je pojenta, ja to znaš kako smatram, znaš kako ja kažem iza sebe i to. Imaš gde da se vratiš. Tačno, znaš, ja tačno. Ja ne mogu da padnem da ne postojim. Tačno, meni je podrška mojih roditelja uvek najviše znači, moje porodice i braća uvek značila. I zbog toga ja nisam pravila sranja koje prave mnoge devojke, koje su željne svega i svačega, pa za jedno piće se prodaju. Ja imam braću koju najviše volim i oca, koga najviše poštujem i gde ja ne znam kako bi živjela sa tim da oni gledaju moje promiskuitete. Stvarno. Ovo je mnogo lepo, ja imam to isto i jako sam srećan zbog toga. Ja smatram, evo sad, naš gledajući tebe, pa negde i sebe vidim za neke stvari. Koliko je dobro, to je odlično za život i to je u stvari život. Ali to je jedina kočnica u stvari za karijeru. Majke mi, ti zakad bolje pogledaš. Jes. Znaš? Jel ti posle toga dešava ti se kabriolet, brate, ono, hitić kreće to malo, sa mnom ti je brza vožnja u kabrioletu, kreće to sve nekako kako treba. Ali, ne, znaš šta je point? Mene su, tamo klubove, tad je, to hoću ti kažem, Grand je bio monopol ozbiljan. I svi pevači su bili u Grandu. Gazde klubova, gde ja sam isto rang Zvezda Granda, to je to. Tako je, ali ako odeš ti, oni neće njima daju Zvezde Granda. I sad je to mač, sad veo šta da radi. Nije mač sa dve oštrice, nego apsolutno jasno, odričem se tebe, da bi imala... Da, lobivam ih 12. Koliko hoćeš, ne 12, nego svi pevači. Da, ne samo Zvezda, tako je. Savačka kuća im je bila Grand. Znači, svi mogući pevači. I on dođe i kaže, Grandovi pevači neće. Si nekad dobila odgovor zašto? Šta? Dobila odgovor? Nikad. Niti tražim odgovor, niti me zanima. Ne, znam da te ne zanima, vidim ja u kom si ti fazon, ti si isti fazon kao ja, to ti je to, znaš, ono, možda ide sve gore, a i da krene da dole, bole me uvo. Ali, stvarno me ne zanima, znaš zašto? Ja sam dugo godina, nije dugo godina, ali 3 godine sam ozbiljno radila na tome da oprostim sve svima. I jedan od mojih najvećih uspeha je to. Jer povrediti, oni, ja sam i dan danas uvredljiva kao dete, oni povrede dete u tebi.
Oni povrede tvoju lojalnost i tvoje poštenje. Jer ti sve radiš od srca i radiš iskreno. Meni je najbitnija stvar bila kad sam se ja rastajala, ja sa Popovićem bila na sastanku, i rekla, direktora, bitna mi je jedna stvar, jeste vi uvek znali na čemu ste sa mnom? On je rekao, jesam. Dosta. Meni je drago da to znam. Nikad ja nisam bila lažulja. Nikad imala sam ja scena. I tamo, i sa ovima, i sa onima, i sa... Nemali se o temperamentu, temperament je nešto drugo. E, ali ja mislim da je to negdje glavni razlog, jer ja razumem, dajem razumevanje. Jer ja nisam pripadala nijednom jatu. Pa eto, ja sam bila ptica za sebe, ali ne bi bilo to loše da sam ja letala sama. Nego su ptići videli kako ja letim gore, pa su i oni teli. A šta, i onda tu mislim da je ležao problem. Malo pretenciozno zvuči, ali... Ali mislim da je malo bilo to, znaš, tu ne smeš da dozvoliš, jer ti, ako si vođa i ako jedan štrči, ti ne smeš da dozvoliš to. Jer zaista, drugi će svi videti kako ovaj tamo, pa ako je lider, okrenuli se tamo i odoše kod njega. I onda ti moraš to da odsečeš, da bi funkcionisalo sve kako treba. I ja to poštujem. Ali mi je bilo teško jako tada da prihvatim i onda sam radila puno na sebi. Da, jer sam bila, ti kad si pun tog besa, te nepravde, tog svega, rađe u tebi jednu vrstu osjećanja koja je tebi apsolutna nepoznanica. U tom trenutku je ta mržnja. Ja nisam želela da mrzim nikoga, nije mi mržnja, nije lepo. Ti si pun nečega lošeg, brate. Gneva nekog. Ne. Nije mi bilo lepo, znaš. Ja volim sebe da osluškujem. Tamo da mi nije lepo, ja nisam. Meni nije bilo lepo kod mene same. To je najgore. Moja duša je bila jako tužna zbog toga. I onda sam gubila sebe, a mene su uvijek svi znali po srčanosti, po nasmijanosti, po nasmijana, evo je nasmijana glava, evo je energija, evo je. I ja sam počela tonem. I meni to stvarno nije bilo potrebno. Onda sam počela i na privatnom planu sam bila tako loše i tako dalje. To su uvijek jedno s drugim. Da, jedno s drugim, kod mene nikad ne ide odvojeno. Kod svih, ja mislim da je to kod svih. Kad ti krene na dole, yes, nema druže dole. Da krene gore. Jeste. I onda, naravno, kad sam shvatila da ja sam izgubila sebe u svojoj toj borbi sa žnjajama i vetrenjačama, onda sam krenula da radim ozbiljno na sebi, krenula i kod psihoterapeuta i krenula... Drago mi je da vidim da si srećna sad, znaš. Ja sam jako. Da, ja baš mi je drago. Nešto mi je drago, što mi je zapravo najdraže. Pošto ima, tek sada ima puno tih ljudi koji su puni, eto, neke mržnje prema svijetu i prema... A treba prvo, oni su mučenici koliko je njima loše, jer meni je zaista žao tih ljudi koji šire mržnju, to ti mrziš samog sebe. Da. I nijedan od nas nije rođen sa mržnjom. Nijedan. Ili imaš neku destrukciju od roditelja, imaš neku destrukciju u samom tom odrastanju, neke traume. Ja te ljude žalim, ali ja oni znaju... Ja smatram da današnje vreme lenjost izaziva ljudi. A jeste, lenjost i nebavljanje sobstvenim životom, druže, pa ja nemam vremena da se bavim nekim drugim. Ja ovako stanem, ali to je nekad kao popun idiot. Stanem ovako i kažem, dakle, njima vreme, ja nemam vreme, meni 48 sati da traje dan, meni ne bi bilo dosta. Odakle im vremena, ili što kaže jedna moja drugarica, kakva bre depresija, bre nemam vremena da budem u depresiji, bre kaže, izmišljaju, razumeš, zapravo od te lenjosti, jeste? Kad su bre, alo, imali smo svi nekog na selu, čoveče, ti ljudi, brate, minimalni prihodi, minimalni dobro, sve minimalno u životu napravljeno, da nemaš ono, brate, ništa, koja bre, depresija si. Kako je depresija? On nema, druže, onako je depresija, mu rikne krava, bre, druže, pa ta depresija da mu se pretvori u to da nema šta da jede, ne postoji. Ali on je znao svoje, brate, zaduženja i šta mora, mi više pojma, nemamo neko, to se izgubilo, znaš, ono, boli te. I onda, ne da u Bogu da nešto treba da radiš 3 sata. Gospode Bože. Šta se dešava, kao? Pa ja, moje telo ne može da izdrži, ja nisam sposoban. Vojska. A bukvalno, znaš? Vojsku bi ja ubela. Ajde, ali, znaš. Ali ne da se ide u rat, da se razumemo, ja sam apsolutni protivnik rata. I ja kažem, zašto mora da bude rata kad možemo svi najnormalnije da radimo po PS-u, da ne pravimo gluposti, sranja.
I tako da i onda meni dođe i kaže, Milena, ne žive svi kao ti, si ti normalna. Znaš. To je već sad više pa politika. Pa jeste žive, jer ja ne mogu da shvatim da neko, sad sam ljuta opet, ne mogu da shvatim da može neko da kaže da neko pobedi u ratu. Ko je bre pobedi u ratu? Niko. Poginuli ti silni vojnici, civili, apsolutno nije bitno i ti kažeš ja sam pobedio, ti si bre budala jedna. Šta si bre pobedio, bre idiote jedan bre. Razumeš i onda tužni svi treba da budemo kad je bilo koji rat u pitanju. Znaš, nema tu pobednika, u ratu pobednika nema. Eto, to je što se mene tiče tih rata. E, ali vidi, drago mi je, srećna si, vidim da si srećna i super mi je zbog toga, jel ono neku u tvojoj poziciji. Aj sad, brate, ajde budimo realni. Znači, izlaziš, brate, iz Zvezdi Granda koji su u tom trenutku mnogo bitnije Zvezdi Granda nego današnje. Da se razumemo. Jeste, jeste. Ne, pre bilo kako. Znači, nemerljivo je. Ako gledamo sad što ovi postoje, Nućivo, ja što si rekla, Breskvice, Pljugice, to je ta mera, brate, ta mera popularnosti. Jeste. To smo pričali već jeste. O tome. Po meni dosta i kulturnija, sad druga tema. Mislim da to što ste uradili ti, Nemanja, ili ti, ili kako već cela ta kao situacija, je ništa naspram toga što mi danas slušamo muziku, a da ne pričamo o ponašanju. Znači, I dobijaš hit, jebote, ti dobijaš ozbiljan hit. Da. Ja mislim da bi neko baš potonuo. Da bi bio iz fazona, jebote, kao moguće ovo, kao šta ja imam hit, kao... Znaš šta je poenta? Ti, mnogo je teško. Ja pokušam da objasnim nekim ljudima te stvari. Ti kad počinješ i kad gradiš sebe karijeru, ti imaš pojma šta te tamo čeka. Da, ne znam šta te čeka iza ćoška nikad. I mozga bez. Znači, vidi, veze nemaš u životu. Totalno si ono, pšt, rasejan na 580.000 strana, pritom si mlad, mlada budala. I onda dostigneš taj veliki uspeh popularnosti. Jer tebe to kovitla nosite. Međutim, sreće ili nesreće, smo mi imali taj veliki pad, gde ti izdaješ hit i sve to, ali zatvorena vrata i ti nemaš gde da se naplatiš. Ko što sam ja rekla za par nekih hitova koje su izašli u koroni, gospode Bože, jadni ljudi što su izdali hitove sada, razumeš? Kunem ti se. Ti si imala to. Ne možeš da naplatiš te, ba te pusti ti to i YouTube, ti znaš šta je teren. Ti na terenu se naplaćuješ, druže. Ostalo je, ali nema veze. I ja ne mogu terenski da se naplatim, nebitno. Moja ekstremna popularnost u jednom trenutku, da izlazim u ulicu gde me svi poznaju, gde ne mogu više ni da se nosim s tim, i u jednom trenutku, nakon izvesnog vremena i vremena, da me niko ne prepoznaje. Prestaje totalno. Ali to nije kompleks što me niko ne zna, nego prosto ako ti želiš da budeš uspešan u našem domenu, ma nemoj poslu, da se lažemo i bila se moraš da budeš popularan, brate. Moraš da budeš, jer tvoja popularnost da bi donosi više para. Ja sam se prijavio Zvezde Granda, eto tako. Brate, i jeste, svi smo negde eto tako za bilo šta, brate, ali si imao u sebi, kad bi pobedio, lepo je. Nemoj da niko razmišlja o pobedi. Vidi, kad si popularan, biraš gde ćeš da radiš, biraš za koju ćeš cifru da radiš i biraš kako hoćeš da radiš. I svi mi živimo za to da biramo kako hoćemo da radimo. Tako je. Znači, hoću da pevam, sad, ali... hoću pevam ovu pesmu zato što ja volim tu pesmu i ima da pijete tu pesmu i da je pevate i vi zato što sam ja zvezda i vi ćete to da slušate. To ono što ja kad kažem, znaš kako mi si sada ne budem prost, ali moram, znaš, čola dođe da prde u mikrofon i budemo, daj još jedan put. Eto, genijalac, ali čola ima dobre pesme. Ja kažem samo malo... Ti je to, bukvalno možda radi šta hoćeš. Evi, samo malo još da privolim publiku, samo još malo ove mlade generacije, pa jo, šta ću da im radim, pa ja ću ovako da ih mazim, pa da ih gladim, pa da im sve to lepo, sve ću da im napravim, pa sve ću lepo da im napravim, da ja njima dam pesme koje će oni obožavati i u to sam sigurna. Ne može drugačije da bude. Kaži mi, i dalje imaš u planu, snimaš i dalje želiš. Ma da, pa da, kako da ne, kako da ne, šta sam oborila ovom. Samo bitno da se čujemo, kao, neću više gaziti. A šta smo pričali pre toga? Možemo da pričamo ovako. Ne, pričali smo to kako popularnost je bitna da bi radio to. Da, i znaš ti kako je teško kad iz najveće popularnosti kljokneš dole i onda treba da se dižeš. I jajce, nema veze. Ti kreneš da radiš. Ja sam i skoro sam rekla moje kumi koja je između ostalog i moj bliski saradnik. Znaš, rekao, mnogo je zeznu to. Koliko bi želela da uspem, toliko mi je ispred nosa sve ono što nosi uspeh.
A to su teške stvari. Pretiško. To niko ne zna. To je jako teško poneti na leđima. Podjedan. Sve oči su uprate u tebe. Tako ti vidi. Ne bodre te što si mnogo dobar, nego kunem ti se, čini mi se da te bodre, da ti nađu grešku. Tako je. Mučeni, ja ne pratim tenis, ali moram da ga pomenem. Znači, ja tenis ne volim i ne pratim i ne zanimam. Kad god čujem, pobedio Nole, kažem, to Nole, super, pobedio bilo ko, nije bitno, ali ja tenis, nijedan meč nikad u životu odgledala nisam, ne podnosim ga. Volim samo košarku. I kad je imao neki pad, ali ne mogu da se setim, zašto ne pratim. Da, prijedno su čekali. Ti znaš sigurno. Da. Imao je neki pad, pa je imao neke gubitke. Kako su počeli? Svašta po njemu. Sve što je dobro se zaboravio. Evo ga, razmazio se, ništa. Ovakav je ona, gospode. A ja, da si vidio mene u tom trenutku. Nole, idemo. Ali to ti je prosto, gledaj sad. Dođu i kažu, Čola od 2000. godine ništa izbacio nije, to je sve. A Čola dođe sa starim pesama, pojede se, pojede pesmama, pojede se. Pa ne, nije poenta ni to, nego Čola dođe, brate, taj album Okano koji je bio 2005. 6. To, brate, album koji je danas najslušaniji. Koji je bio u tom trenutku kao, ono, kao, šta je ovo, kao, da je snimao ovo. Znaš, samo čekaju da te jebote, ono, da ti gurnu nogu, razumeš? A ne, to ja ti kažem, kao da... Čemu to? Čemu? Pa ja ću bre da budem za tebe najbolja, a to, da polazim od toga, mislim, prijatelj. Ja mislim da ti ljudi nisam, ne umeju ni da budu prijatelji. Ja ću svom prijatelju da budem tu i kad mu je najgore i kad ga svi, ja ću da ga nosim, blatnjavog, govnjavog. Ja ću ga nositi, ne veze što me isprlja, ali moj je. Tako je. I ja ću ga nositi i biti mu lojalna do kraja. Zašto ne umemo, a toliko smo kvalitetni? Kao nacija, kao i dalje smo lepi, bez obzira što nam uturaju svašta. I dalje smo lepi, i dalje smo zgodni, i dalje smo inteligentni, i dalje imaju, i smo i svoje glavi, i bandoglavi, i drski, i ovakvi, i onakvi, nije bitno, i velika gospoda. Ali zašto imamo tu potrebu da kad je nekom od naših loše, da ga ugnjetavamo? Znaš koja je moja vizija života? To što si lepo rekla, znači da možda bude prijatelj kako hoće. Ja ću pred svetom i pred ljudima da ga branim. Ovamo ćeš da ga... Si lud! E, to je problem. Pa to. E, sve što se dešava, nešto znači da taj prijatelj, razumeš, koga braniš i čuvaš od svega i dođeš mu kažeš, ej, slušaj, mentolu, branio sam zbog toga, ali to nije tako. Se on naljuti na tebe. A nema veze, onda on nije prijatelj. Bitno je da, znaš kako, ja sam se toga najimala. Gde smo otišli u nekim situacijama. Najimala sam se u životu toga, znaš. I teško podneseš u tom trenutku to. Ne vole ljudi da čuju istinu. Ne, jako im je. Tako je. Ali vidi, ja smatram da je najveći kao... Vređate nekoga kad mu kažete, malo mi je mukica od tih ljudi, kao vređate, zašto bi ti nekom rekao sve, vređate ga, njegovu kao osjetljivost, čoveče. On je, kaže, ja osjetljiviji od veće. Ja sam tu, osjetljiviji. Ja ti kad bi, i na, ljudi kad bi znali generalno koliko sam ja osjetljiva na gluposti, šlogirali bi se. Ali veruj mi, postupak najmanji nečiji može da me povredi najstrašnije. Tako je. Ali pojenta je u tome da ja sam uvijek želela da moje prijatelje, ja sam gora od majke. Ja sam za svoje prijatelje uvijek mislila da su bolji nego što oni misle to. I ja isto. I ja kao znam njihov potencijal. Ja se nerviram. I pretukla bi ih kao malo decu. Shvati da ja to ne mogu. Ma shvati da možeš, ali nećeš konju ili kozo. Znaš, i ja nije... Konju ili kozo, nije kobilo. Kako možeš da gledaš to, da je neprijatelj s tim što imaš i onih koji nisu iskreni? Pa ti kažu nešto. Ja polazim od sebe, ne zanimaju me ti neiskreni. Polazim od sebe. Samo ću ti napraviti u životu da ti bude dobro. Nikad od moći nikome. Apsolutno se slažem. Čak i onom ko mi je napravio glupost u životu, ja kažem, ima koji se baviti njime. Sada. O, ima ovaj gore, pa vi kad mu dođe... Originali, kaže ovako, originali ostaju kod tebe. Šta pomisliš? To je to. Znači, gotov si, druže. Kad tad na naplatu ideš, vidi, ne možeš da pomegneš nikad u životu. E, znam, sam ja srećna. Znaš kako lijepo spavam? Vidim. Majke mi. Vidim. I imam taj krug prijatelja oko sebe što imam. Imam ih mnogo kvalitetne ljude. Svi saradnici, i bivši, i sadašnji, i dan danas da rade sa mnom. Znači da sam dobar radnik, znači da sam pošten radnik.
Znači da nemaju nikad nikakvih problema sa mnom. Ne drogiram se, ne pijem, ne ovo, ne ovo. Još se i čude što, na kao, kako je moguće, tako luda, da ništa ne konzumira. I znaš šta mi je, mislila sam da bude ti teško u nekom trenutku, ali taj period kad si malo mlađi, kad nema tvoja reč težinu, zato što zbog godina, bude ti teško, ali onda na kraju dođu ti neki ljudi i kažu, e znaš Milena, pozvao sam te, moram tebe da pitam, jer ćeš ti realno da mi kažeš. Ljudi sa kojima se ne čujem po ne znam koliko. I onda shvatiš da zaista tvoja reč ima težinu. Jako je bitno ono ko je rekao na šta je rečeno. Tako je, slavno. Ja shvatam da moja svaka reč kod mojih prijatelja ima težinu. I na tome sam sebi i tom nekom univerzumu i ne znam kome jako zahvalna. Prvenstveno mojim roditeljima, ja sam tako vaspitala. To je ono što ja sad kažem, ono sad malo i bolje sam te upoznao i to, znamo se tu iz grada sa svirki nekih i to, ali sad sam te upoznao jako bolje i jasno mi je zbog čega si srećna i drago mi je da je tako. Mi ulazimo već u sat i 10, moramo da završavamo, gotovo su baterije, evo ga, baterije su kraj. Mora da se vidimo još jedan put. Želim ti svu sreću. Prvo, želim ti da nastaviš da snimaš i mislim da će oni od ozgo to prepoznati, a i da ne prepozna srećna si i ostani srećna. To je najbitnije u ovo današnje vreme. Želimo nastupiti osnovno i kakvi jesu, tu je ono, tu nema šta da se godi. Tu smo odlični, tu ništa ne vidjera. Drago mi je jako zbog toga, nemoj da prestaješ, nećeš, čuli smo i to. To je jako bitno, čekamo neki hit, bit će sigurno. Pa ko zna, možda sledeći put nekom koncertu da se vidimo, to bi bilo najbolje. Naravno da ćemo se vidjeti na koncertu, imam ja sve to u planu, ali o tom potom. Prvo ovo, polako, stepenik po stepenik, hvala tebi puno. Ja se nadam da nećemo biti loši tamo u gledanju. Nismo sigurni. Hvala tebi. Nama je bilo lepo. Hvala tebi na svemu i na ovim lepim željama i ja tebi želim sve najlepše i samo da napredujemo, dobri smo i bit će nam još bolje. Hvala puno. Dragi gledalci, Milena Ćeranić, imate šta da naučite, odgledajte ovu epizodu odlične. Lako noć, prijatno.